Aleksandra Prijović nikada nije krila koliko se divi lepoj Breni. Za nju je Brena uzor u svemu, i kada je u pitanju izgradnja uspešne karijere i kada je reč o podizanju porodice. Pevačica se trenutno uveliko priprema za jedan od najlepših trenutaka u životu. Početkom septembra na svet će doneti svoju ćerkicu i tada će je po prvi put uzeti u naručje. Iako iza sebe ima brojne muzičke hitove, milionske preglede i koncerte za koje se uvek tražila karta više, Aleksandra smatra da je skladna i srećna porodica njen najveći uspeh. Kada je odgajanje dece u pitanju, inspiraciju pronalazi u Filipovoj maćehi lepoj Breni. Aleksandra je više puta isticala da je Brena divna žena koja brine o porodici, da je topla, požrtvovana i uvek spremna da da iskren savjet. Sanja da postigne sve ono što je Brena postigla, da ima sjajnu karijeru, a istovremeno i da bude najbolja majka na svetu. Svesna je da određene žrtve moraju da postoje, ali veruje da one treba da se prave samo u posebnim trenucima, a ne tokom čitave karijere ili života. Zato joj je svaki Brenin savjet dragocen i trudi se da ih u potpunosti sledi. Aleksandra i njen suprug Filip Živojinović nedavno su završili renoviranje svoje luksuzne vile na Bežanijskoj kosi, a u njihov dom uskoro stiže nova radost. Dolazak male princeze posebno raduje njihovog sina Akicu, koji će uskoro dobiti društvo za igru i odrastanje.